da vas pitam, jel idete vi negde večeras možda? Ili ste kod kuće uz televiziju i društvo? Pa, prvo ćemo ovde uvertira zajedno, aha, pa kad se nako malo zagrejemo, onda kod kuće. Aha, ono, znači porodično. Dobar početak i još bolji kraj. Prvo ovde. Prvo ovde, da, da. Dobro. Doći će mi moje komšije i nas šestoro po nekom nepisanom pravilu dočekujemo Srpsku Novu godinu. Oni slave slave, aha, na koje mi odlazimo, a oni dolaze kod nas za uveče na proslavu Srpske Nove godine. To znači da imate dobre komšije. Jako dobre. Blago vama, divno. I pozdravljam ih ovom prilikom. Bravo. Pekoviće i Vidoviće. Divno, kako je lepo kad negujete taj duh komšijski. Da, da, to je nekada tako svuda bilo. U svim ulazima sve su onako koji išli jedni kod drugih. Svi su se družili, prenosili kolače, davali jedni drugima. Baš lepo. Dobro. Oni donesu jel tako? Svoje kuće i mesa od slave, mm-hmm, i što je ostalo kolača. I tako svi zajedno. A ja pridodam ostalo, jest. Odlično. E, sada mi onda nemamo meze i ostalo, prasi pečenje, ali imamo nešto za jačanje imuniteta, što nam je svakako u ovim hladnim danima potrebno, a i s obzirom na viruse koje vladaju i sve ostalo. Sa nama je Ivana ispred Terra Nove, odnosno ispred Shopstera, naše najveće online prodavnice, a predstavlja Terra Nova suplemente, je li tako? Tako je. O čemu se radi, Ivana? Dobar dan, Nataša. Drago mi što sam kod vas u gostima. Pa ja sam danas ovde, pošto u sezonu je, da kažem, sezona je infekcija, sezona je zime, zimska. Ja bih preporučila nešto od vitamina i minerala koje će vam pomoći da ojačate vaš imunitet. Pre svega tu su D vitamin i cink, pa onda i kvercetin. Kvercetin? To prvi počujem. Kvercetin, da. Šta je to? Jako poznati bioflavonoid, jedan od najjačih antioksidanasa i antiinflamatorni agens. Ništa te razumela nisam. Zašto mi služi kvercetin? Kvercetin, da. Jest. To je bioflavonoid koji ima jako poznato antioksidativno i antiinflamatorno dejstvo. Naime, potpomaže kod alergijskih reakcija, tako isto kod zapaljenskih procesa u organizmu. A to mi kaže, dobro, da, sad mi je jasnije. Njegova uloga je da smanji inflamaciju u organizmu i da spreče histaminsku reakciju kod alergijskih reakcija. Reakcija, mhm. Jest. Dobro. Tako da će svakako pomoći kod imuniteta, ojačavanje imuniteta, jasno, i smanjenja zapaljenja. Da. Za D vitamin to znam, to pričamo onoliko, već nekoliko godina, tako da to nam je svima jasno, jasnije nego ikada u stvari. Dalje, što još imaš? Ono što je interesantno je da je ta isti D vitamin poreklom iz lišaja, sve pogodno za vegane i vegetarance, znači biljnog je porekla, dobro, cink takođe. Ono što je osnova Terra Nove su aktivni oblici i bioraspoloživost. Visoka bioraspoloživost kod svih vitamina i minerala i takođe Magnifood kompleks, to je patentirani kompleks koji je patentirala Terra Nova kao brand. Naime, u pitanju su liofilizati biljaka. Na jako niskim temperaturama biljke se suše smrzavanjem, dobija se fini prah i samo to se koristi kao punioc kapsule kod Terra Nova vitamina i minerala. Znači, zaobilazimo sve aditive, šećire, zgušnjivače i sve ono što je na listi aditiva i što je zapravo nepotrebno u organizmu. Tako da su svi oblici čisti i to je prednost Terra Nova, odnosno na drugi proizvođače dijetetskih suplemenata. Dobro, to zanimljivo i ova informacija i to nismo znali tako što može. Dobro, što nam je ovo ispred? Ovo je live drink, ovo je, da kažem, proteinski shake na prirodnoj bazi, pogodan za vegane i vegetarijance. Ove godine je osvojio i nagradu u prestižnom engleskom časopisu. To je preparat za potpunu ishranjenost, sadrži proteine graška i pirinča, probiotske kulture, digestivne enzime, omega 369 ulje, zatim sadrži hlorelu i spirulinu, poznate medicinske alge, da kažem, rešiš i takve medicinske gljive takođe. U principu predstavlja jedan proizvod za potpunu ishranjenost organizma, za jačanje imuniteta kod sportista, kod rekovalescenata. A kako ga konzumiram? Uz neko piće ili u hranu ga stavim? Jeste, pošto je u pitanju prah, može da se razmuti u bilo koju tečnost, u vidu soka, jogurta. To. Znači tako, dobro. I onda hvala ti puno, dakle sve ovo možete da nađete na našoj najvećoj online prodavnici Shopster, da vam stigne na kućnu adresu ili gde već želite, na posao ili negde u blizinu gde vam je najlakše, suplementi Terra Nova, jel tako, i vitamini, minerali, sve što je potrebno organizmu, da ga ojačamo posle virusa, prehlada, svega.